Beogradska policija uhapsila je 22-godišnjaka iz Obrenovca zbog sumnje da je prošle noći u tom gradu ubio 36-godišnjeg muškarca. Uhapšeni se sumnjiči da je pucao iz pištolja posle tuče ispred noćnog kluba u kojoj je učestvovalo više osoba. Ranjeni muškarac je preminuo u urgentnom centru. Takve vesti čitamo svakodnevno. Snimke vršnjačkog nasilja gledamo na društvenim mrežama. Još jedan tinejdžer ubica prebačen je na posmatranje u Beograd posle zločina u Niškoj banji. 5 meseci posle ribnikara i Dubone kod Mladenovca. Jesmo li još suđeniji i nemoćniji? Razgovaram sa profesorom Aleksandrom Baucalom, profesorom psihologije. Dobroveče. Dobro. Hvala vam što ste ovde. Da li je, probajte da nam objasnite da razumemo, posle majskih tragedija, ta trauma trajala neko vreme, pa je prošla, pa je društvo postalo još nasilnije, ili ta trauma još traje pa se ispoljava u različitim oblicima? Pa trauma po svojoj prirodi je intenzivno osjećanje i ona ne može da bude nekako u fokusu našeg života suviše dugo. Zato je vrlo važno šta mi radimo sa onim izvorima traume. Da smo mi posle majskih tragedija kao društvo uradili nešto da probamo i da mi kao građani imamo osjećaj da smo uradili nešto što može da smanji rizike od takvih događaja, mi bismo onda danas živeli nekako mnogo optimističnije. Međutim, trauma se povukla u smislu da mi ne možemo stalno da živimo pod takvim pritiskom, ali je ona i dalje tu zato što mi osjećamo da se ništa nije uradilo na sprečavanju onih osnovnih faktora koji su doveli do takve tragedije. Tako da mi sada ne osjećamo traumu kao neko dominantno osjećanje u našem životu, ali ona se povukla negde dublje u našu dušu i u stvari je izvor jedne velike nesigurnosti i straha. A šta osjećamo sad? Pa mi u stvari osjećamo da živimo... Izvinjavam se, pošto ste malo pre sad rekli to građani šta su mogli da urade, sad bi dobar deo ljudi rekao pa mi smo uradili ono što smo mogli, mi smo prvo u tišini šetali, onda smo posle toga izašli na masovne proteste, šta mi još možemo da uradimo? To je bio poziv građana da se neke promene izvrše, ali se te promene nisu desile. I mi danas u suštini tu traumu osjećamo kroz taj jedan osjećaj nesigurnosti, kroz osjećaj da živimo u društvu u kojem mi kao pojedinci, kao građani nismo poštovani, da se naša prava ne poštuju, da ne postoji nikakav red, da ne postoji pravda. Dakle, kada živite u takvim okolnostima, vi ste u stvari stalno, dakle, u nekom stanju koje je vrlo, kako bih rekao, podstičuće za svaku formu agresije. Plus što onda ljudi koji po svojim nekim individualnim karakteristikama su nasilnici i agresivci, oni u takvim okolnostima smatraju da je njihovo nasilje nekažnjeno ili da će se provući i onda oni postaju dominantni modeli, a svi ljudi koji bi želeli da žive u nekim normalnim okolnostima, oni se povlače sve više u neki svoj privatni svet. Ali njima je ova tragedija u Ribnikaru pokazala da to povlačenje u neki privatni svet nas neće zaštititi. Tako da smo mi svi u suštini kontinuirano traumatizovani jer život u takvim okolnostima ne obezbeđuje ni minimalne uslove za mentalno zdravlje. A šta nam je u svetlu ovoga što ste sad izgovorili pokazala Banjska, slučaj Banjske? Pa Banjska se na to nadogradila, jer sad Banjska je jedan drugi nivo, to je neki nivo politike, dakle mi smo svesni da postoji nerešeni konflikt između Albanaca i Srba, znači i onih koji žive na severu. To što se desilo na neki način je proizvelo u stvari dodatnu traumu zato što nismo razumeli šta se tamo desilo, nismo razumeli čemu taj događaj. Onda s jedne strane nisi siguran šta je gore. Ako je to država isplanirala, a to tako traljavo, onda se ti pitaš u kakvu ja državi živim, znači ta država nije sposobna ni da isplanira nešto tako. S druge strane, ako nije isplanirala, nego tu sad svako može da stvori neki regionalni rat, onda ti sad dodatno osjećaš neku nesigurnost. U tom smislu, nekako iz perspektive pojedinca, nije sadržaj tih događaja toliko važan, nego to što mi uvek ostanemo sa nekom idejom da je ovde sve moguće da se desi, da sledeći minut može da se desi nešto što
niko ne kontroliše, niko ne predviđa. Tako da to stvara kod nas stalni utisak da mi živimo u nepredvidljivim i opasnim situacijama. A je li važno to što je nama država govorila posle Banjske? A oni su kazali, pa opet svi mrze Srbiju. A kako da ne? Dakle, nešto se desilo, mi ne znamo. Znači, za nas je to sad samo jedan događaj koji proizvodi određene, jedan osjećaj nesigurnosti. Nama treba, država, institucije, trebaju nam da nam daju smisao toga, da nam pojasne šta se tamo desilo, jer onda mi možemo da se orijentišemo prema tom događaju. Mi vidimo da u suštini je urađeno nešto što je najgore, a to je da je stvoren jedan narativ od strane države koji u stvari stvara paranoju kod nas, jer sad ja, ako se oslonim na ono i prihvatim ono što je tumačenje države, ja u stvari počnem da osjećam da živim u jednom neprijateljskom svetu koji nas mrzi, koji hoće da nas, ne znam, uništi, a ja onda kao pojedinac odjedanput imam osjećaj kao da se nalazim pred nekim nevidljivim, ogromnim neprijateljem, jer tih koji nas mrze mnogo više nego nas. Dakle, mislim da je to totalno pogrešna strategija. Da li kao pojedinca može da zbuni i taj rasplet? Dakle, imali smo obrazloženje da će ovaj čovek odgovarati za to što je organizovao, pa smo imali to njegovo brzopotezno puštanje na slobodu već sutradan. I onda je bilo puno komentara ljudi, pa da su mene uhvatili sa ne znam čime ili u bilo kakvom prekršaju, to ne bi tako izgledalo. To su te takozvane kontradiktorne poruke. Dakle, imali smo jednu isto dramatičnu. Ja sad, znači, opet ne ulazim u političku dimenziju svega, samo govorim iz neke psihološke perspektive. Naprimjer, ako mi kažemo da su to obični ljudi koji ne mogu više trpe zulum i podigli su se da zaštite sebe, da oslobode sebe od nekih ljudi koji ih ugrožavaju, onda su oni zaista heroji. Ali onda s druge strane, dakle, imamo poruku da to nisu u stvari heroji, da su to neki kriminalci. Mi imamo poruku u stranim medijima da su njihovi prekršaji vrlo ozbiljni. Onda mi vidimo ovde, da, isto to, kad dođe u sudsku proceduru, sad ja sam zbunjen, ako je heroj, što ga procesuiramo? Ako ga procesuiramo, onda kako to da ga puštaju na slobodu? Dakle, sve su to stvari gde ja onda kao običan čovek imam osjećaj da, opet kažem, to društvo u kome živim je u stvari jedno nesigurno, ugrožavajuće mesto gde institucije ne rade u interesu građana, nego u stvari rade protiv građana u interesu nekih moćnika. I to, život u takvim okolnostima, znači, proizvodi užasno veliku nesigurnost i to stvara potencijal da ljudi sve svoje sukobe s drugima ili nesporazume rešavaju kroz nasilje. E, to je taj generator nasilja. I onda je samo pitanje ko će da pukne. Dakle, najslabija karika među nama će da pukne i onda će neko drugi da nastrada. A kakva je poruka ovo što se danas dogodilo? Dakle, predsjednik je otišao među krajišnike, ljude koji su prognani sa svojih domova, da tamo poruči ljudima na Kosovu da više neće biti etničkog čišćenja Srba. Pa ja mogu samo da... Je to umirujuća poruka za ove Srbe na Kosovu? Pa ja mogu da empatišem se sa građanima srpske nacionalnosti na Kosovu, koji kad to gledaju, ja mislim da će njima prva misao biti, znači, najverovatnije ćemo i mi proći kao ti ljudi iz tih delova Hrvatske, da ćemo u stvari morati da se iseljavamo. Jer nekako mi se čini da je to ta paralela koju može neko da izvuče. I onda mogu samo da zamislim kako se oni osjećaju kada to čuju. Ja ne verujem da je to bila namera kada je ovaj događaj organizovan i kada je ta izjava data, ali ja ne vidim kako je moglo drugačije da se dožive od strane tih ljudi. Pomenuli ste malo pre da u takvom okruženju, u takvoj atmosferi, pitanje je samo ko će da prsne i to je najslabija karika. Ali da li možemo da napravimo, da li možete da kažete nešto o tome ko je najugroženiji? Jesu li to deca? Mi vrlo često čitamo i te vesti da su deca vrlo nasilna. Gledamo pre neki dan ovo vršnjačko nasilje. Imali smo dva slučaja ubistva među tinejdžerima i tako dalje, samo u poslednjih nekoliko dana. Dakle,
Jesu li to deca ili su to, ne znam sad, ljudi srednjih godina ili su to stari ili imamo neku, možemo napravimo neku... Nažalost, mislim, svi imaju svoju nevolju. Dakle, deca s jedne strane jesu više ugrožena zato što one nemaju kapacitete da na neki način obrade psihološki sve te događaje i taj svet u kome žive i taj osjećaj nesigurnosti, ali s druge strane njima lakše zato što one imaju roditelje odrasle koji stvaraju jedan psihološki zaštitni okvir i verovatno nekada tu imaju taj oslonac. Odrasli ljudi s druge strane imaju veće individualne kapacitete da se nose sa sasvim takvim izazovima i stresovima u životu, ali s druge strane oni osjećaju da su nemoćni jer ne mogu da se oslone na institucije. Dakle, mi kao pojedinci ne možemo, pogotovo u savremenom društvu, ne možemo dobro da živimo ako se ne oslanjamo na institucije. Te institucije su neki naši produžeci. Ali ako te institucije ne rade kao naše produžeci, nego ih mi doživljavamo kao da su oni naši, u stvari, ugrožavajući elementi, jer uvek štite onoga koji je u poziciji moći, onda mi kao odrasli također, bez obzira u kojim smo godinama, ako smo mlađi ili srednji godine ili stariji, dakle, mi opet živimo u jednoj velikoj nesigurnosti, jer teško da možemo, recimo ako sam mlad, da li ću naći posao, da li ću moći da formiram porodicu, kako ću da obezbedim sebi stanovanje. Ako sam srednjih godina, da li ću zadržati posao, kako da napredujem u nekom tom poslovnom smislu, kako da obezbedim za svoju decu bolje, recimo obrazovanje, kako da obezbedim za svoje roditelje neko bolje lečenje. Ako sam stariji čovjek pa su mi otišla deca, šta je sad moj život, ja sam ovde sam, sad da li ću ako se razbolim, ko će da mi pomogne. Dakle, u društvu u kome institucije ne rade, svako od nas je ugrožen, samo je sada pitanje na koji način. Dobro, imate li bilo kakvu ideju o rešenju, pošto vi pričate, ja gutam knedle. Dakle, a ja ću da postavim diagnozu, a rešenje, dobro. Mislim da na kraju krajeva svi mi kao građani, a posebno oni građani, ja pozivam sad one građane koje doživljavaju i vide da ovo društvo nije dobro mesto za život, ali ipak glasaju za vlast. Ja mislim da su to građani koji treba da stave prst na čelo i čak i ako nekad uspeju da dobiju nešto da, u nekim šemama u ovakvom društvu, da shvate da ovakvo društvo na duge staze neće dobro da se završi ni za njih. I jedino rešenje je da mi građani shvatimo da ovo društvo i da su institucije naše i čim vidimo da ih neko zloupotrebljava, da više nikada ne glasamo za te ljude. Znači, jedini naš način je smenjivost to, vlasti. Dakle, smenjivost vlasti i da, znači, neko imao 10 godina, možda si ti najbolji na svetu, ali vidimo za 10 godina mi ne živimo u boljem društvu, naši živote nisu bolji, naši živote nisu sigurni, naši živote nisu perspektivniji. Dakle, nema šta, ajmo da probamo sa nekim drugim ljudima i da ne dozvolimo da ti drugi ljudi sutra možda na ovaj način zloupotrebe moć koju mi njima dajemo da vrše vlast u naše ime. Da li vlast ili svak drugi ko tako pomisli greši kad kaže, pa evo, imali smo te proteste Srbija protiv nasilja, sad su u nekoj fazi čuvara vatre, recimo, da se može to tako reći, pa samo tih 1000 je u stvari protiv nasilja. A pošto su sad oni promenili formu, idu kad idu ove predizborne kampanje, to je to. Ljudi više za to nisu zainteresovani, nisu dobili brzo rešenje i to je to. Pa ne, mislim da ljudi jesu zainteresovani. Ljudi se dele između onih koji vide izlazak subotom ili petkom na te proteste ili drugim danima u drugim gradovima, kao da to ima nekog smisla. I ovi drugi ljudi koji kažu da, ja jesam za promene, ja mislim da treba da se menja društvo, ali ne vidim da ima smisla i da će me do toga dovesti ako učestvujem u ovim šetnjima. Mislim da mi svi koji smo nezadovoljni, koji hoćemo u stvari drugačije i bolje društvo za život svih građana, bez obzira ko ima koje ideološke orijentacije, da mi ne trebamo između sebe da se delimo oko nekih malih stvari. Sad ja sam izašao, ti nisi, pa sad otprilike pravimo neko rangiranje ko je tu više, je li pravoveran. Mi treba da ne izgubimo fokus na ono što je najvažnije, a to je da se promeni ovaj sistem. Očigledno je da za 10 godina mi ne uspevamo kao jedan deo društva da izvršimo pritisak na ovu vlast da donese određene promene,
Pošto to ne može, znači nismo tako uspeli, onda je jedini način da prosto promenimo vlast, da neko drugi dođe i da onda vidimo sa tim nekim drugima da se nikad ne vrate u ovu istu varijantu. Fazu. Dobro. Još ovo da vas pitam. Da li vi primećujete za ovih 5 meseci u bilo kom delu društva ili socijalnih kontakata da smo mi malo bolji? Ili je baš da ništa nismo naučili iz ovih tragedija? Pa, čini mi se da ona neka neposredna podrška, na primer, najugroženijim školama, porodicama, ali opet iz nekog tog najbližeg kruga ljudi. Znači, ne toliko, recimo, od strane opet institucija. Mene je jako razočaralo, dakle, činjenica, i o tome sam i govorio, da nekako je ribnikar ogledalo našeg društva. Iako počne školska godina kao da se ništa nije desilo u ribnikaru, da je to jedan kolektivni poraz za sve nas. I to se, na moju veliku žalost, tako desilo. Znači, meni je bilo jako tužno kad sam vidio koliko su se ti roditelji podelili, dakle, u ribnikaru, koliko se i kolektiv podelio, koliko je u stvari država radila na tome da ih podeli. Možda i nenamerno, jer recimo njima su dolazile razne grupe roditelja, oni su svakome rekli da mi ćemo da uradimo ono što vi tražite, a sve su to bile kontradiktorne stvari. I onda su tako generisali u stvari jednu veliku nesigurnost. Tu kaže na jedan vrlo sistematski pristup. Tako je, i na kraju evo mi sada imamo tu školu gde ljudi umjesto da budu ujedinjeni zbog te neke zajedničke nevolje, oni su se međusobno podelili, oni ne mogu da se dogovore, dakle, ni oko nekih najjednostavnijih stvari gde treba samo malo ljudskosti. Znači, za mene je to jedan ogroman poraz. Siguran sam da su svi dobijali individualnu podršku na razne načine, ali nekako izvan tog individualnog nivoa i tog nekog našeg uskog kruga ljudi koji nas podržava, mi u stvari živimo u jednom svetu koji je ugrožavajući. Da ne završimo intervju ovako, da u jednom svetu ugrožavajućem. Ima li išta pozitivno ili ohrabrujuće da kažete za kraj? Ako ništa, hoćete li iškolovati dovoljan broj psihologa za potrebe ovog društva? Pa nikad nećemo iškolovati da pola zemlje budu psiholozi, a pola da budu oni koji primaju njihovu podršku. Znači, to prosto nije dobro rešenje. Mi moramo da menjamo društvo, jer društvo je generator i u velikom broju slučajeva individualnih problema. Znači, mi kada pomažemo ljudima, ta pomoć treba da bude ona urgentna u datom trenutku jer se nalaze u krizi, ali njihovi problemi u velikom broju slučajeva proizilaze iz jednog neuređenog društva. I opet, zato na kraju nama u društvu ne treba više psihologa, nego nam treba više građana, gde ćemo mi zajedno da prepoznamo, bez obzira da li vi glasate za naprednjake, izvinjam se, za jednu neku partiju, a ja za neku drugu, da dobra institucija je dobra i za vas i za mene, da je dobra škola dobra i za vas i za mene, da je dobar zdravstveni sistem dobar i za vas i za mene, a nema veze sada, glasat ćemo, pa ako pobede vaši, 4 godine neka oni upravljaju, ali da za te 4 godine svi imamo kvalitetan život. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Za naš program govorio je profesor psihologije Aleksandar Baucal.